Imaš li sreće? Ako imaš, onda je ovo igra za tebe. Al ne za mene. I dobrodošli u novu epizodu Lucky Islands, moje ime Marko i danas ćemo igrat nešto što trebamo imat puno sreće. A ja je nemam, a to je Lucky Islands ili ti Lucky Block Sky Wars Islands. What? Ne znam, ulazim u igru. Install, yes. A ljudi, ako se još uvijek niste preplatili, pretplatite se pošto polako idemo do milijun pretplatnika. Tako da ljudi moji, opalite tom lajku, opalite po tom pretplati. I vidimo se u sljedećem videu. Čekaj, ali ne sad. Sad samo da ja ovo tu pouzivam sebi. Ok, super. Znači imamo uncrafted tipped arrow neki. Imamo i hrane ovdje. I... ne znam šta sam napravio, ali dobro, nije ni važno. Ok. Ja imam takav feeling da će ovaj lik doći po mene i da će me ubiti. Ovo nije dobro. O, možda čak i je. Ok, super. Idemo ovdje dole. Imamo oči da će me ovaj lik ubiti, ali bez dezancije. Kora će sad samo se zaletit na mene. Tako da idem brzo ovo napravit. Uzet ću sve. I samo ću ovo stavit ovdje. Crafting ćemo, ne znam, crafting da stavim, evo ovdje ću stavit, koga bo briga. Otvorit ćemo onda ovo. Oh my god, umiru. Smotan, zašto nam ovo radiš? Ne radim ti ja, brate, ništa. Evo, dobio sam emblede. Ok, da vidimo, šta mogu kupit s time? Ništa. Ovo ga ubija nešto dole. O, ubijaju ga! Silverfishi ga ubijaju. Ok, ok, čekaj. Ne smijem mu se smijeti, iz razloga što će navratnije onda ja umrit. Kako da ja sebi nabavim neko drvo? Ok, na šta, ja mislim da je ovo čak možda i dovoljno, idemo ovo napravit, napravit ćemo ovako, super, i onda to znači da možemo ovo, da možemo ovako, oh my god, ovo je sad ko normalan ovaj, ko normalno preživljavanje, ja mislim da ćemo ubit, imam feeling ko da neko dolazi po mene. Prestani se micat, smotani! Ok, to je, o, ubio sam ga! Sam najbolji igrač na ovome svijetu. Stavit ćemo ovo, power 1, unbreaking 1, može, ide po mene lik, ide po mene, ja nemam ništa. Oh my god, ubit će me! Ovo je bilo toliko anklika, ja ne znam šta... A, znaš šta, znam u čemu je bio problem. Problem je bio u tome što sam uzao enchantment table. Šta će mi enchantment table? Heavy. Tako, sa heavy ćemo se stvoriti. Uzet ćemo to. Tada imam barem odmah armor na sebi, ak ništa drugo. Amo, da vidimo. Čekaj, please, odmah mi daj nešto dobro. Nešto što ima smisla. Oh my god, straši me, ne znam šta je. Ne znam šta je ovo tu, ne znam je li to dobro ili loše. Ok, dobio sam nešto. O, part of the world has been corrupted. What? Dobio sam grappling hook. Samo što će mi grappling hook za biti problem jer ne znam više ni sam gdje je šta. Oh my god, imam ovo, yes. Imamo ovu glupost. Znate, mili, ovdje ništa nema smisla, je. Napravit ćemo mač tek toliko da imamo, pošto imamo gore i onaj enchantment table. Šta će mi, ne znam. I ovdje ćemo napraviti samo sebi ovako hrane. Tek toliko da imamo. Okej. Silk touch. What? Smite knockback. Yes, okej, dobre. Grappling hook tamo. Punch da se povučem. Super, tu sam došao. Okej. Oh my god. Imam takav feeling da ovo... da će ovo biti preloše. Opa, šta je ovo? Ej, smiri doživljaj. A cijeli svijet je kao postao koruptiran, pa je zato sve zeznuto ne... Oh my god, o, frende moj, zapeo sam. What, šta se de... Oh my god, šta se dešava, frende? Šta se dešava? Frozen shot. What, kaj, šta se dešava? What? Please, ajde sad, ok, dobio sam jabuke iz nekog glupog razloga što mi uopće ne treba. Ovo će biti komplicirano, znači, nisam znao da postoji taj neki bow. Ne znam je li to bio taj frozen bow, ali kad sam ja puknuo po njemu nije se ništa desilo, tako da ne znam baš. Opet ovo, a čemu to služi? Šta da radim s time? Znači, ništa mi ne daje. Daj mi nešto dobro. Ok, šta sam dobio? Shotgun. My god, ništa ne dobivam, pametno je. You now see fake lucky blocks. Oh my god, šta je to, brate, mili? Ću me to ubit. Oh, jed, iza ugla još pucaš, a? Pa bravo za tebe. Crkni više. Yes, dobre, ok, super. Napravit ćemo onda ovako. Jedan pickaxe, iz razloga što želim barem imati ovo... Neko puca. E, tako ca. I sada ćemo samo uzeti ovo tu, tako da možemo napraviti bolji sword. Ok, to, bang bang, tako ca. Ok, super, sad barem imamo ovo. Možemo napraviti, šta, iksice. Bam, sad imamo barem kruhak, ništa drugo. Oh my god, ja ću tako umrit, opet će me koknut ona osoba koja zna šta radi. Ok, ovo stavi na sebe, super. Sad idemo dalje. Idemo vidjeti, jel i šta možemo. Ok, ovdje
je leopard. Super. Zašto ne bi bio, al tako? Okej, okay. I šta sad? Imamo 13 blokova. Ja na neku foru zapravo trebam sa tih 13 blokova doći do tamo preko. Yes, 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 napokon! Oh my god, tu ima neki stvari. Okej, okay, kakve su ovo stvari, šta je to shotgun? Opet isti ovaj shotgun. Okej, okay, ali tu isto ima stvari, molim te daj mi ove stvari. Hvala ti puno, idem se ja sakri tamo nazad. Stavit ćemo ovo odmah ovako tu. Možemo onda enchantat jedan ovaj. Ne možemo enchantat, zašto? Spawn sheep. Brate mili, sheep. E, sad si ti moj friend ovdje i tad će ti biti ovdje, okej, okay? Jesi čuo? Imaćemo grappling hook, ovo ćemo staviti ovdje, ovo je neki TNT. Lingering potion. Aj može, zašto ne? Ovca moja, ostalo je 3 osobe još. Ne znam di da idem. Mislim da će me, kogod da me napade, pogotovo ovaj tulik, mislim da će me ubiti za čase. A nemoj ići prema meni, brate. Ubit ću te! Jesi normalan? Prestani, brate mili, prestani! TNT wand! Oh my god, ja sam sam sebe eksplodirao, ja mislim, e. Nisam ja kriv što ti nisu volili! Oh my god! Ja nemam pojma kako se ovi Lucky Blocks igraju! Ne znam! Ali idemo timski Lucky Block probat! Ber je sa mnom ova ženska, ovaj, super. Okej, okay, glavno je samo da smo mi zajedno ovdje tu i da ćemo uspjet pobijediti ovo. Znači svako od tima ponovo ima onak 10. O, 10 ljudi i mrak je. Super. Zašto ne, jel' tako? Pošto i ovak me nije strah. Pa ovo je poison. Ovdje. Dobio sam kamenje. Ali doslovno samo ja bi mogao dobiti takve stvari. Onak, šta si dobio? Neku dobru stvar? Ne, dobio sam kamen. A few moments later. Mač! Oh, yes, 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 yes. Moj tim je već izgubio 3 osobe, tako da je super za nas. I mislim da ćemo izgubiti ovo za čas. To se rimuje. UHC has started, regeneration has been disabled, molim. Ultra hardcore nešto. Ok, šta je ovo, šta je ovo, šta to znači? Šta to znači? Frozen. 8-5, 8-5. What? Sa kako tako jako pucaju? Znači, jedna stvar mi nije jasna, a to je kak se točno lupa. Jel lupam onak sporo ili lupam brzo? Pošto ako se ja ne varam, zadnji put kad sam igrao to sa Bloodom, samo smo onak spemali i funkcioniralo je zato što je kao, ajde, došao taj update ili šta ja znam. Ali ne razumijem. Ništa, ajde, vidit ćemo sad opet ovom teamsku. Battle zone! A ne, jel to opet ovo sad sa 10 na 10, eh? Ja želim biti u timu koji može pobijediti. Molim vas. To možda molim. Nije više. Okej, okay, strgaj ovo tu. Okej, okay, super, strgaj odmah i ovo. Yes. Okej, okay, di mi je? Lik, ovi su mi uzeli sve. Otvorim napokon neke čestove koji imaju smisla i ovi mi sve uzmu. Pa to nije fair. No, just a normal pick. Okej, okay, tebe, friende, više ne diramo. Just a normal pick of all. Ovo je... Sword. Diamond sword. Oh my god, fire sword. Okej, okay, dobro, super, super, super. Barem nešto imamo. Idemo ovdje tu dole. Imamo još jedan ovaj lucky. Bang. Keratos. Keratos smo dobili. Tu isto niko nije bilo. Yes. Frende moj, prestani mi uzimat stvari. Ok, tako, strgat ćemo ovo. A frende, nemoj mi uzimat stvari. Zašto niko neće igrati normalno? Gle, ovaj tu block of iron, e. Da uspijem skupit wooda i ovih cobblestona. Mogao bi se to uzeti, e. Tek sam sad skušio da ima... Da smo 8 na 8. Znači ovo funkcionira, ovo je neki bolji tim. Barem bolji od onog prošlog. Dobro je, ubili smo ga. Oh my god, jesi me prestrašio, frende moj, smiri doživljaj. Uzmi ovo, di mi još jedan blok. Evo ga to, i sad odi gore. Naš tim ima 4 ova. Okej, ovo je tu, je ovdje. To je to, pavi dole. Ubili smo jednog, dobro je. Oh my god, jesam ga uspio. Jesam ga uspio, yes. Okej, regenerirao sam se isto, ovo je švak. Oh my god, ubit će me pas njegov. Ubit će me pas. Dobre! Okej. Ne diraj me! Okej, kokali smo ga ovdje, tu bacili smo ga dole. Oh my god, ja ću crknut. Ja mislim da sam ja solo na sve njih, što nije dobro. Ali ne, 3-2 smo, 3-2 smo. Mogli bi ovo čak. Mogli bi ga čopit. Oh my god, nešto me napada. Si ga ubio? Jesi, bravo! Okej, i sad je ostao samo još ovaj tu. Sad je ostao još samo ovaj, tada bi ga mogli. Yes! Yes, uspjet ćemo! Yes, pobjedili smo! Pa to je to, ko zna, zna. A ja ne znam. What the heckero blodero? Vi ti ovo, šta sam ja našao u ovom čudu?
O, vidi ti ovo tu. Čekaj, idemo mi samo polako. I ovdje. I nesto je. I hvala vam što ste pogledali ovu obzoru. Nasredna sila, ako je, slobodno stavite like. Preplatite za još, ako želite vidjeti još. I uživajte mi u ovom danu. Vidimo se u sljedećem videu. Pa pa!